Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj. Naši gosti u prvom delu emisije biće narodni poslanici Sanda Rašković-Ivić i Zoran Lutovac, a ovo su nam najvažnije teme ovog ponedeljka. Srpski bojkot od nedelje prepušta vlast nad zvaničnim institucijama na severu Kosova, albanskim strankama. Biće posle problema kako da preuzmu prostorije, kabinete i tako te stvari, ali to je tek na nama i treba se paziti od eventualnih hecica. Mislim da Vučić neće smeti to da uradi, previše bi to bilo i to bi bila prevelika avantura. Sporazum o slobodnoj trgovini korisniji Kini nego našoj zemlji, upozoravaju ekonomisti. Normalno da više ekonomske koristi će imati onaj ko izvozi, a ne onaj ko uvozi. Dakle, mi iz Kine uvozimo i vrlo malo izvozimo. Ja i zapravo to je marginalno šta mi u Kinu možemo uopšte da izvezemo. Naša doktorantkinja sa Cambridgea pokrenula peticiju da Velika Britanija ukine vize za građane Srbije. Aktivisti sa Savskog nasipa najavljuju još žešću odbranu od nastavka radova. Građani se zapravo bore za poštovanje zakona. Na Savskom nasipu vlada jedno opasno bezakonje i umesto da gradska vlast sprečava i rešava to bezakonje, ona mu se pridružuje. U temi dana, zbog čega je lekarima dosadilo da glume moderne antiheroje koji spašavaju pacijente i sistem? Ima li reforme zdravstva bez Zavoda za zaštitu zdravlja? Prvi put u istoriji o prestižnoj nagradi Zlatni globus odlučivaće i jedna Srpkinja. Među nama filmska kritičarka i voditeljka Radiotelevizije Srbije Sandra Perović. I da krenemo, uskršnji praznici u našoj zemlji večeras se završavaju. U prethodna 4 dana beogradske ulice bile su gotovo prazne. Sutra je prvi radni dan za većinu zaposlenih, a to znači da bi sada trebalo da je u toku veliki povratak sa ovog mini odmora koji smo imali. Čujemo vesti o neverovatnim gužvama na putevima u Srbiji i naša Marija Čanković je sada u centru Beograda. Marija, kaži nam ovako obe stvari. I kako je u Beogradu, da li ima gužvi i kakva je situacija na najvažnijim saobraćajnicama u Srbiji? Majo, u Beogradu za vožnju milina. Moram da kažem da smo mi od Kožudnjaka do Vrčina stigli za nepunih 20 minuta, tako da ko je trenutno u Beogradu može lepo da vozi ulicama. Čak nema gužve ni kod Sajma, ni kod Mostara na onom delu gde se uključujemo na autoput, gde obično u ovo vreme bude blago rečeno katastrofa. Sada je tu dobra situacija, međutim na naplatnim rampama je nešto drugačija situacija. Mi se trenutno nalazimo na naplatnoj rampi Vrčin. Ja stojim kod ovog dela gde se zapravo isključujemo iz Beograda, ali odmah preko puta mene je uključenje ka Beogradu kod Vrčina i možete videti da je i tu za sada, da kažemo, kako tako dobra situacija, odnosno nema nekih većih gužvi, ali ne smemo zaboraviti da je tek 17:30 i da će verovatno velike gužve tek, da kažemo, kroz nekih sat do dva da se stvore. Međutim, gde ima gužve? Kada se prođe ova naplatna rampa, u jednom delu se, da kažemo, dve trake sužavaju u jednu. To je otprilike na nekih kilometar do dva posle naplatne rampe i tu je i u ovom trenutku što smo mi mogli da vidimo kada smo dolazili zaista pravi haos, tako da ne smem da zamislim kako će ovde biti nešto kasnije, tako da svi vozači koji dolaze iz pravca Niša, sa juga Srbije, iz Šumadije i koji idu ovim delom autoputa i ovde se uključuju za Beograd, dobro da se naoružaju strpljenjem, a isto tako ono što se savjetuje jeste svakako spora vožnja, odnosno sporija s obzirom na to da će biti velikih gužvi i velikog broja automobila, zato što znate kako piše i kada idemo autoputem, gore kaže vozite pažljivo, neko vas voli. Tako da zbog toga što vas neko voli, obavezno strpljenje i pažljiva vožnja do Beograda. Međutim, iako na Vrčinu trenutno nema gužve, ono što smo uspeli da vidimo i putem društvenih mreža, ali evo ja ću vam otkriti tajnu da sam se takođe čula i sa svojim prijateljima s obzirom na to da sam iz Valjeva. Ja sam došla jutros kada uopšte nije bilo gužve zbog posla.
posla. Oni dolaze sada i kažu da je zaista velika gužva na autoputu Miloš Veliki i da se takođe i tamo negde na rampama zaista čeka do nekih desetak minuta da bi moglo da se prođe. Kasnije takođe pretpostavljamo da će biti još većih gužvi. Ono što je poseban problem jeste što je na deonici od Preljine do Ljiga se, tako kažu vozači, stvorio jedan čep. S obzirom na to da rade tuneli, da se tamo takođe dve trake sužavaju u jednu i tu nastaje veliki problem. Tako da ljudi kažu da umesto, recimo, ako putuju dva sata, će sada to biti duplo više. Ono što je, kada je reč o graničnim prelazima, gde ima trenutno gužve, jeste na graničnom prelazu Jabuka, odnosno na prelazu iz Crne Gore u Srbiju, gde su u ovom trenutku velike gužve. E, sad ja ću se ponovo vratiti na Valjevo, možda se već je dosadna, ali moram samo još jedno upozorenje, pošto ne radi isključenje kod Lajkovca, tako da svi vozači idu preko Uba da bi došli do autoputa Miloš Veliki, da i tu budu naoružani strpljenjem, pošto su u ovom trenutku i na toj deonici od Uba do uključenja na autoput velike gužve. Majo, toliko od nas sa Vrčina, ja se nadam, odnosno iz Vrčina, ja se nadam da sam vam saopštila sve važne informacije i još jednom za kraj, samo da ponovim, vozite pažljivo jer vas neko voli i da svima koji možda tek sada kreću na put, poželim i srećne praznike i srećan put, ali i da ne očajavaju, pošto se sada vraćaju, da kažem, u realnost nakon ova četiri dana, pošto nam za dve nedelje ponovo slede praznici, odnosno onima koji imaju tu sreću da za praznike ne rade, tako da još malo dve nedelje, pa opet na put i nazad, a mi naravno izveštavamo o svim važnim informacijama sa puteva iz Srbije. Majo. Hvala ti, Marija. Mislim da samo ti možeš da napraviš ovako optimistično javljanje kada su gužve svugde po Srbiji. Hvala ti najlepše. Bila je ovo naša Marija Čanković. Evropska unija razočarana je zbog neučešća srpskih političkih partija na lokalnim izborima u četiri opštine na severu Kosova. Brisel smatra da bi se izlaskom na izbore kosovski Srbi vratili u institucije. Predsjednik Srbije smatra da Tačijeve i Kurtijeve partije idu na izbore za gradonačelnike Severne Mitrovice, Leposavića, Zubinog Potoka i Zvečana kako bi se sprečilo formiranje zajednice srpskih opština. Lokalni izbori na severu Kosova zakazani su za nedelju. Najbrojnija srpska lista, kao i većina partija Srba sa Kosova, bojkotuje izbore 23. aprila. Suprotno tome, u većinski srpskim sredinama albanske partije učestvovaće na izborima, jer zvanična Priština insistira na njihovom održavanju. Kurti na tome insistira zato što će onda da kaže, pa evo, mi smo hteli da formiramo zajednicu srpskih opština. Ali Mitrovica, Zvečan, Zubin Potok i Leposavić više nisu srpske opštine. Oni neće da ulaze u asocijaciju srpskih opština. I time da kupi još tako 6 meseci, godinu dana, koliko god mu je potrebno, dok okupacija koju Kurti nameće ne prođe. Šta će onda biti kada izbori prođu? Ko će vladati severom Kosova? Ti gradonačelnici koji budu izabrani, oni će imati legalitet, ali neće imati legitimitet. Tu će oni biti postavljeni, vrlo mali neki simboličan broj glasova će dobiti. Biće posle problema kako da preuzmu prostorije, kabinete i tako te stvari, ali to je tek na nama i treba se paziti od eventualnih hecica. A mislim da Vučić neće smeti to da uradi, previše bi to bilo i to bi bila prevelika avantura. Tu je zaista Evropska unija mnogo pogrešila. Kad je izrazila žaljenje što Srbi ne idu na izbore, ne shvatajući da se ovim izborima ruši briselski sporazum iz 2013. E, to će iskoristiti Vučić za jednu ozbiljnu međunarodnu kampanju, u kojoj njemu naravno glavni cilj je odlaganje celog procesa, a druge strane urušavanje kredibiliteta pregovaračkog, ne samo Kurtija, nego i neki zemalje Evropske unije koje su ga podstakli na ovo. Odlaganje izbora na severu Kosova, kako danas stvari stoje, neće biti. Biće bojkota većine Srba koji tamo žive. Može li se onda neizlazak na izbore srpske liste tumačiti i kao tiha predaja severa Kosova prištinskim vlastima? Oni koji su bili srpska lista i vladali ovim prostorom, oni nisu bili zaštitnici severa Kosova. Oni su upravo oni koji su doveli do situacije da se na ovaj način predaje. I sada,
Oni će samo da pokušaju da sebe prikažu patriotama, ne bi li se nekako uspostavili, kad se bude formirala zajednica srpskih opština, ponovo. Ali su oni svejedno doveli do ove situacije u kojoj smo sada. Iza ovoga sledi nova kriza. Iza te nove krize možda dođe do razoružavanja paravojski, možda dođe do pojačanoga, ako Vučić ne napravi nove greške, pojačane pozicije Srbije da dobije privremenu regionalnu integrativnu autonomiju na severu Kosova. Ako se to pokaže, onda nastaje nova drama unutar političkog korpusa albanskog, a boga mi u Evropskoj uniji. Upravo međunarodna zajednica, prema oceni direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića, snosi najveću odgovornost u pokušaju da se politički na svaki drugi način porobi srpski narod na severu Kosova i Metohije, jer, kako kaže, snažno podržava nasilno održavanje izbora na kojima Srbi neće glasati. Đuro Svilar, Televizija Nova. Srbija je u velikoj meri izgubila svoju industriju i privredu koja je sada mahom u rukama stranaca. Na tu činjenicu podsjećaju stručnjaci posle potpisivanja memoranduma o razumevanju Srbije i Kine, čime formalno počinju pregovori o slobodnoj trgovini između ove dve zemlje. Međutim, to nije jedino njihovo upozorenje. Kina, zemlja sa ogromnim ekonomskim rastom i izvanredno razvijenom privredom, naspram Srbije. Između njih slobodna trgovina koja osim izvoznih otvara i uvozne kanale. Više ekonomske koristi će imati onaj ko izvozi, a ne onaj ko uvozi. Dakle, mi iz Kine uvozimo i vrlo malo izvozimo. Ja i zapravo to je marginalno šta mi u Kinu možemo uopšte da izvezemo, a uvozimo od robe široke potrošnje, ovo što već opet takođe par decenija već pratimo, do toga da smo u poslednjih 10 godina postali deo tržišta kineskog kad je reč o eksploataciji rudnih bogatstva i preradi rudnih bogatstava. Dakle, taj aranžman će ići u korist Kine, mnogo manje u našu korist. Najviše problema može biti sama, mogu se osjetiti sami naši privrednici, zato što Srbija nema tržište i nema kompanije koje su konkurentne, koje mogu se izbore, dakle, i sa kineskim i sa evropskim kompanijama koje trguju na kineskom tržištu. To je sa jedne strane. Sa druge strane imat ćete, kao što se dešavalo ranije, dakle, da kineski proizvodi jednostavno dakle, preplave naše tržište i izbace iz konkurencije na naše kompanije, kao što se može desiti i nevisno desiti u tekstilnoj industriji. Kina ima ugovor o slobodnoj trgovini samo sa 14 zemalja, od kojih ni jedna nije članica Evropske unije, niti zemlja kandidat. Znači li to da Srbija ponovo iskače iz koloseka Evropske unije? Jedina smo država u Evropi koja uvozi oružje iz Kine, dakle sada ćemo biti jedina, kao što sam ponovio, dakle, država koja pretenduje da bude članica Evropske unije koja će imati ugovor o slobodnoj trgovini. Tako da mislim da se ovde radi pre svega da se pokuša iz Srbije da se iskoriste neke dobre političke ili pa percipiram kao snažne političke veze koje ima Srbija sa Kinom, kako bi se to iskoristilo za neki ekonomski dobitak. Ono što bi mogla biti dobra strana slobodne trgovine je transfer tehnologije, ističe profesor Božo Drašković. Ipak, prepuštanje privrede strancima podjednako je loše, kao i manje prihoda od carine što će slobodna trgovina doneti. Niti je slobodna trgovina a priori negativna, ali a priori nije ni pozitivna. Morate napraviti jedan proračun šta vi strateški dobijate, šta gubite. Ja se plašim kod donošenja takvih odluka mi nemamo jedan racionalan prethodno istraživanje i prethodno aspekte sve analize da bismo saopštili da li je nešto i u kojoj dinamici pozitivno, a u kojoj dinamici je negativno. Osim toga, naši političari vrlo važne odluke donose na mah, pa se potom problemi ispravljaju decenijama, zaključuje Drašković. Marija Čanković, Televizija Nova. Vreme za naše prve goste. Danas narodni poslanici Sanda Rašković-Ivić iz redova Narodne stranke i Zoran Lutovac, koji je predsjednik Demokratske stranke, su umeđu nama. Dobar dan i dobro mi došli. Hvala najlepše što ste došli. Dobar dan. Hajde da krenemo konkretno i da vas pitam kao istaknute figure u vašim političkim strankama. A s obzirom na to da ipak dolazite iz dve političke stranke, koje su to najvažnija pitanja za opoziciju? Evo da pitam vas, gospodine Lutovac. Dakle, najvažnije teme gde po vašem mišljenju i po stavovima i drugih vaših kolega iz Demokratske stranke je sada najvažnije biti aktivan iz opozicionih redova? Nema važnijih pitanja od životnih pitanja, egzistencijalnih pitanja, od
pitanja koja se tiču života građana u Srbiji. To što se pokušava skrenuti sa tih najvažnijih pitanja na neka druga nadpolitička pitanja ili nadživotna pitanja, to je u stvari jedna zamka u koju ne bi trebalo upadati. Izvinite, suština, na što mislite kad kažete nadživotna pitanja? Pa to su pitanja koja su iznad naših malih života, koja su velika pitanja, to su pitanja gde smo mi u nekom globalnom smislu, koja su to pitanja, statusna, državna ili ne znam koja. Ono što u ovom trenutku je najvažnije za građane jeste to da se građani pre svega nalaze na rubu egzistencije. Ljudi ne shvataju razmere. Dok s jedne strane slušamo vlast, kako nam govori o tome, kako nam rastu plate, a za njih sve manje možemo nešto da kupimo, kako se živi sve bolje, a narod živi sve gore. Građani žive sve gore. Prema tome, nalazimo se u situaciji kada je potrebno se suočiti sa tim ključnim problemima srozavanja životnog standarda, inflacije koja kod nas i pored trendova u Evropi i svetu opada, kod nas se to ne dešava, da zaustavimo to dalje propadanje Srbije. A da bi se zaustavilo propadanje Srbije, moramo da se bavimo tim ključnim stvarima, da uredimo državu kao normalnu državu, kao državu u koja funkcioniše u korist građana, u korist javnog interesa, ne u korist pojedinih političkih organizacija ili jednog čoveka i klike oko njega. Dakle, skretanje pažnje na život i na probleme, kako se živi. Je li to tako i sa gledišta Narodne stranke? Narodna stranka svakako vodi računa i o standardu građana i o potrebama, o vladavini prava. Međutim, mi smatramo da treba obratiti pažnju i na Kosovo i Metohiju i na ovu predaju Kosova i Metohije. Prvi put u istoriji Kosovo predaju Srbiji, odnosno predaje Aleksandar Vučić. Znači, vi to zaista tako vidite, kao predaju Kosova? Mi to vidimo kao predaju Kosova, jer imate jasno u stavu 1 kaže razvoj dobrosusedskih odnosa. Ja kao psihijatar više puta sam rekla pa nismo u šizofreniji da budemo u dobrosusedskim odnosima sa samima sobom. Član 4 kaže nećemo sprečavati, Srbija neće sprečavati ulazak Kosova u institucije, međunarodne institucije. Međunarodne institucije su sve od Interpola preko UNESCO-a, pa Saveta Evrope, pa do Ujedinjenih nacija. To znači nećemo sprečavati razvoj, dalji razvoj nezavisnog Kosova. I upravo zbog toga je Narodna stranka i lansirala skupljanje potpisa za referendum o odbacivanju nemačko-francuskog plana da bi konačno se usaglasila državna politika sa stavovima i voljom naroda. Jer mislim da za većinu Srba, znate, bez obzira na sva ova svakodnevna pitanja koja imamo, čovek je iracionalno biće i ono je i biće sa dušom, ne samo sa ovim potrebama da jede i da mu bude toplo i da školuje decu, nego ima i određeni identitet. Kosovo je deo, identitetski deo duše svakog Srbina i mislim da je potrebno da se usaglasi ovaj državni stav predaje Kosova sa pravim stavom naroda koji, pa da se to na referendumu eto i vidi i toga se u ostalom vlasti boji. I sada ovo kosovsko pitanje, pitanje francusko-nemačkog plana ili evropskog plana za pitanje Kosova, kao da je donelo još jednu dilemu ili kao da je nametnulo možda još jednu dilemu, naročito u srpskoj opoziciji, a to je da li je u ovom trenutku važnije tražiti izbore ili je važnije, kao po mišljenju Narodne stranke, tražiti da se građani o tome izjasne na referendumu? Zašto smatram da je traženje referenduma nije dobar put? Iako uopšte ne sumnjam u časnu nameru i dobru nameru Narodne stranke kada to radi, vi kada jednostavno ne možete da pokrećete referendum o neustavnim pitanjima. Postoji član Ustava, član 8, koji jasno kaže o teritorijalnom integritetu Srbije. Da biste to pokrenuli pitanje,
onda morate po ustavnoj proceduri za promenu ustava i državne granice da pokrenete referendum. Drugim rečima, to pitanje bi morala pokrene vlast ukoliko želi da promeni taj član, odnosno da promeni ustav, odnosno da promeni granice. Ukoliko mi tražimo referendum za nešto drugo, onda mi na taj način implicitno priznajemo da je to po ustavu. Drugim rečima, ne dovodimo u pitanje ustavnost jednog takvog sporazuma ili jednog takvog čina. I samim tim dovodimo u lošu poziciju opoziciju, jer ono što bi trebalo da uradi vlast ukoliko želi da menja granicu, ukoliko želi da menja ustav, ta vlast mora pokrene referendum, ta vlast mora da pokrene proceduru, i to onu proceduru koja je predviđena za promenu ustava i promenu državne granice. Znači, je li u pitanju samo redosled koraka za vas? Nije u pitanju redosled koraka. Jednostavno, ne može se sprovoditi referendum o neustavnim stvarima. Šta vi kažete? Vidite, što se tiče kršenja ustava, Vučić na dnevnoj osnovi krši ustav i ovo što sada radi sa prihvatanjem ovog nemačko-francuskog plana je također kršenje ustava. I nama se može desiti da mi izgubimo Kosovo, da Kosovo postane našom inercijom i nerađenjem i čekanjem da se određene stvari samo dese, da Kosovo postane nezavisna država i onda da kažemo pa dobro, ne slaže se to da je Kosovo nezavisno i to da je ono u preambuli ustave i od člana 180 pa nadalje. Sem toga, znate, ja mislim da ako se ne radi ništa i ako Vučiću prođe to da on prihvati, a već ga je usmeno i prihvatio ovaj francusko-nemački plan, tada će on od kolektivnog zapada, poput Mila Đukanovića, dobiti bonuse. Milo je dobio dva puta bonuse 2006. godine kada je razbio zajedničku državu i drugi put kad je uveo Crnu Goru u NATO. Kad vi to saberete, to je 18 godina. 17 punih godina je dobio. E sad, ja ne bih stvarno volela da Vučić dobije narednih 17 godina. Ne bih volela da dobije ni narednih 17 meseci, a kamoli 17 godina. A je li onda pitanje izbora preče pitanje od toga? Pitanje izbora nije preče pitanje, jer ovo je pitanje gde... Ja ću vam reći koja su moja iskustva sa mesta gde smo mi skupljali potpise. Tu su dolazili ljudi koji kažu da su Vučićevi simpatizeri, međutim, ovo je previše i oni su dali potpis za referendum. Kad smo već kod toga, možete da nam kažete kako ide skupljanje potpisa? Skupljanje potpisa ide dobro i to da skupljanje potpisa ide iznad očekivanja meni govori o tome i Orlićeva izjava da je ovo sa referendumom lakrdija bez da je dao argumente zašto je to lakrdija, nego je samo dao to kao kvalifikaciju. Rekao je da vam služi da se vi u opoziciji međusobno takmičite ko će biti više u tajkunskim medijima, tu se valjda misli na nas, i ko će da bude oštriji, da napadne i da skoči na predsjednika države Aleksandra Vučića i da kažu kako ništa navodno ne valja. Dobro, ali to nisu argumenti, to su sve kvalifikacije. To su sve kvalifikacije koje je on dao. Znači, mnogi ljudi će da... Tada će tim referendumom upravo da se vidi da je državna politika u totalnoj suprotnosti sa onim što bi narod hteo i kako narod diše. I onda je to Vučićev kraj. Izbore on može da pokrade. Vi možete mi kažete može da pokrade i referendum, ali referendum je, čini mi se, nešto teže pokrasti nego izbore gde vi podignete celu stranku, svoju vojsku i tako. Kako da dižete protiv ovoga svoju stranku i vojsku i kažete glasajte za ovaj plan koji Kosovo vodi u Ujedinjene nacije? Jel vama deluje da sa stanovišta vlasti postoji neko zatišje kada je u pitanju ovaj plan za Kosovo i Metohiju? Jel vi vidite da se nešto naknadno dešava posle, evo da kažemo, onog sastanka koji je bio u Ohridu? Pa šta se dešava? Dešava se to da je Aleksandar Vučić, videvši da sve to loše utiče na njegov rejting,
krenuo u jednu kampanju. To je kampanja za pokušaj saniranja štete i zaustavio rad svih drugih institucija, sve ponovo podređeno njemu. Nema više ni fingiranja. Dakle, on održava te lažne mitinge, jer to nisu pravi mitinzi gde se okupe u Vranju Vranjanci, u Leskovcu Leskovčani, u Somboru Somborci, nego su to mitinzi gde se okupljaju ljudi iz cele Srbije da prikažu navodnu podršku Aleksandru Vučiću. I to je pokušaj da se ta šteta umanji, koja je očigledna, jer je uticala na njegov rejting i on je očigledno dao direktivu predsedniku Skupštine da se ne održavaju plenarne sednice u Skupštini, kako bi on mogao da tu svoju predstavu i to saniranje štete obavlja širom Srbije. To je očigledno nešto, to je jedan scenarijo koji je napravljen upravo iz tog razloga. A kako ta kampanja za sada prolazi? Vi ste malo pre, kad ste govorili o ekonomskom stanju naših ljudi, pomenuli ste to nešto što već sve više i više ljudi uviđa kao apsurda. To je činjenica da se sve lošije živi, da ljudi sve manje sebi mogu da priušte, a da opet slušamo jednu potpuno drugačiju sliku. Da li je i ovde to slučaj? Dakle, da li ovakva vrsta kampanje utiče na to zaista da ljudi prihvate evropski plan? Pa na neke ljude utiče. Znači, to više nije usmereno toliko na sporazum. To je više utiče na pokušaj obaranja, odnosno zaustavljanja pada rejtinga Aleksandra Vučića. Dakle, ne dovodi on to u vezu jedno s drugim. Nije to kampanja koja sada ljudima objašnjava, znate šta, ovo što smo uradili, to je mnogo dobro za vas ili ne znam šta. Ovo je jedna čista kampanja koja treba da zaustavi pad njegovog rejtinga i ona je ka tome usmerena. I on u toj kampanji objašnjava građanima da im je mnogo bolje nego što im jeste. I mislim da to kod sve manje ljudi izaziva pravi efekat, onaj efekat koji bi on želeo. Jer očigledno je da vi, kada odete u prodavnicu i za isti novac koji ste imali pre 10 godina, sada duplo manje ili tri put manje možete da kupite, da ta akrobatika matematička, da vam prikaže kako živite matematički bolje, možda matematički žive neki ljudi bolje, ali u suštini, u stvarnosti, građani žive sve lošije i lošije. Zato smatram da bi on morao da proveri svoj legitimitet, ali na jedan drugi način. Na koji način? Jedini način, pošto on odlučuje o svemu, odlučuje i kako će parlamentarna većina da donosi odluke, odlučuje o tome šta će vlada da radi. Jedini pravi legitimitet se proverava na predsedničkim izborima, a potom i drugim. Ono ključna reč je u tome da se razdvoje izbori i da se građani, ali kad kaže daću vam vanredne izbore, ma nemaš šta ti da daješ. I nikakve vanredne. Daj ti da se obezbede slobodni i pošteni izbori, a ne da nam se daju nekakvi izbori, a ne neki vanredni izbori. Dajte vi slobodne i poštene izbore. Izmerite vaš legitimitet. To je suština stvari. I mnogo važno da se najzad razdvoje naročito lokalni izbori od parlamentarnih, jer to što oni rade spajanjem i što je on doveo do apsurda jeste da vi faktički više nemate lokalne izbore. To su prošireni parlamentarni izbori. Prošireni parlamentarni izbori gde je jedan čovek kandidat u svakom mestu u Srbiji. Onaj ko se slika pored njega, taj je glavni kandidat i obično pobeđuje na tim izborima. Pa tako imate apsurdnu situaciju da u Sremskoj Mitrovici imate kandidata čiji je nadimak doktor i kandidata čiji je nadimak balvan. Ali pošto je balvan se slikao zajedno sa Vučićem, on dobija te izbore. E da biste dobili najbolje moguće kandidate na lokalnim izborima i da pobeđuju takvi kandidati, potrebno je da to budu stvarno lokalni izbori, da nosilac liste bude onaj ko je rođen tu, ko živi tu, a ne jedan čovek da bude kandidat u svim opštinama i svim mestima u Srbiji. Da, dobro, izbora, kažete. Ja bi se potpuno složila sa ovim što gospodin Lutovac kaže, s tim da bi dodala još jednu stvar. Ključna reč ovde je apsurd koji je gospodin Lutovac ovde i pomenuo. Ja bi dodala to da Vučić sada ide u kampanju, stvara jedan pokret, znači sam sebi postaje opozicija, on ide u kampanju s mesta ne samo predsednika države, nego ide u kampanju s mesta predsednika stranke.
za formiranje jednog novog pokreta koji treba da bude šta? Koji treba da bude opozicija njemu. Mislim da je reč apsurd vrlo blaga reč. Mislim da je to potpuno nenormalno što on radi. A ili vidite efekte? Ajde da samo nadovežemo se pre nego što krenemo na razgovor. Šta se efekata tiče? Efekte je ove kampanje. Ne znam kako da je zovemo. Je li to kampanja koja se zove Pokret za narod i državu? Je li to kampanja koja se zove Srbija sanja i snove ostvaruje? Da li ona služi ovome što je rekao gospodin Lutovac ili je to neka vrsta predizborne kampanje? I da li za sada postoji efekat? Da, ona je namenjena tome da ona bude neka vrsta predizborne kampanje, da zabašuri ovo njegovo zločinjenje oko francusko-nemačkog plana vezano za Kosovo i Metohiju. Međutim, ponavljam vam, potpuno je nenormalno da je on opozicija samom sebi i to ljudi uviđaju i izaziva ponekad i podsmeh, čak i kod onih koji su pre podržavali Vučića, nisu baš bili članovi stranke, ali su podržavali. Znate, ja imam pijačni barometar, krećem se po pijaci, krećem se među ljudima, u vrtiću, u školi, u frizeraju, posvuda. I ljudi su malo počeli da se zgledaju kao o čemu se ovde radi. Naravno da je vrlo teško izmeriti koji su efekti, zato što se takođe koristi infrastruktura Srpske napredne stranke i svi oni koji rade u državnim preduzećima i oni su obavezni da dolaze, obavezni su da se vozaju autobusima, da aplaudiraju. I koliki su stvarni efekti toga, ne može tačno da se proceni, jer to je sve pod moraš i sve je to jedna organizacija sa najvišeg državnog nivoa. Kad ćete vi nazad u skupštinske klupe? Pošto ova situacija ne pokazuje neku tendenciju da će da se promeni. Ono što je činjenica, skupštinske klupe jesu prazne. Jeste li dobili neku vrstu relevantnog objašnjenja zašto je to tako? Pa da vam kažem, nema plenarnog zasedanja. Skupština radi po odborima. Poslanici idu po Srbiji, razgovaraju i naročito opozicioni poslanici su vrlo aktivni, jer se pojavljuju tamo gde su problemi. Da li nema diskusije u skupštinskoj sali? Nema diskusije koju mogu ljudi da gledaju preko televizije? Upravo to je problem. A zašto je nema? Da se ne bi raspravljalo o ovim problemima koje bole Aleksandra Vučića. A to su, osim sporazuma koji smo malo prepomenuli, to su silne afere, to su silne stvari koje ga direktno pogađaju. A pokazalo se da je opozicija u parlamentu vrlo dobro organizovana, da je opozicija vrlo spremna i da vrlo ubojito kritikuje ovu vlast i nudi neka rešenja. I to je ono što smeta Aleksandru Vučiću, jer to je mogućnost da se čuje drugčiji glas, opozicioni glas, da se čuje i na RTS-u, makar bio RTS-2. To građani mogu da čuju i to njemu smeta. Da li je danas situacija takva, da li bih ja pogrešila ako bih rekla ok, smeta mu to što vi kažete da mu smeta i onda ćemo isključiti Skupštinu? Dakle, je li to situacija koja trenutno postoji? Pa upravo je to. Do kada to može da traje? Dok on ne odluči drugačije. Ali o čemu mi onda pričamo? Pričamo o tome da on ima uticaj. Mi imamo samo jednu instituciju, a to je predsednik države. To je Vučić. To je Vučić, to je institucija. On seli tu svoju instituciju. Kad je premijer, onda je to institucija premijera. Kad je predsednik države, onda je ta institucija predsednika države. Znači, Vučić se ponaša kao jedina institucija koja funkcioniše. Ima još jedna institucija, pod navodnike, koja funkcioniše, a to je bila Gazela onda kada je bio Rio Tinto u pitanju i tad je samo suspendovano, a ništa nije rešeno. Ja opet ponavljam, i nadovezujući se na gospodina Lutovca, ono što je normalno jeste da vi imate redovna i vanredna zasedanja. Redovno zasedanje Skupštine počinje 1. marta, završava 31. maja, pa onda jesen je 1. oktobra do 31. decembra. Ostala zasedanja su vanredna zasedanja i postoje određena pravila. Kad je redovno zasedanje, vi tada možete i da
dopunjujete dnevni red i imate puno više kao opozicija, imate puno više prostora za rad. To je sada sve udavljeno, da tako kažem, da se ne bi razgovaralo o Kosovu, ali i ovome što je gospodin Lutovac rekao, a što i ja dodajem, a to su afere. Poslednja afera i poslednji hit je ovo sa Telekomom. Recimo, imate tu aferu, to se tiče medija. Znači, tiče se slobode medija, tiče se vladavine prava u našoj zemlji. I to je i zbog toga takođe se, eto tako, lobira lepo u Briselu. Imate čoveka koji je šef poslovnice Telekoma, imate njegovu suprugu koja je ambasadorka pri Evropskoj uniji. Nabacuju se lobisti, nabacuju se evroposlanici. Evo, može gospodin Lutovac da kaže da li je on ikada kao poslanik primio nekog čoveka iz neke firme da on sad tu s njim priča u parlamentu. Pa naravno da nije, jer to nije običaj. Ali ako vi tako sve uvežete, i ako uvežete tu i Bilčika, ako uvežete, čula sam i Mekalistera, i ovo društvo koje je u stvari jedna interesna grupa, onda imate to i o tome, onda nema razgovora u plenumu. A da ne kažem dalje, to ide naravno i dalje ne samo o slobodi medija i vladavini prava, nego i svim ostalim aferama koje ovo društvo tresu od Šodroša pa do Savskog nasipa, karata i tako. Nažalost, da, nemamo vremena za sve afere. I da li, i onda opet da postavim jedno možda retoričko pitanje, o čemu mi onda govorimo? Vi kažete dovoljno bi bilo da ti izbori budu slobodni. Pretpostavljam da uz to mislite i da mediji budu slobodni za opoziciju. Kondicija sine qua non. Vi kada govorite o referendumu, takođe verujem da pretpostavljate da će tih 100.000 potpisa doći negde, a da se neće izgubiti kao 38.000 potpisa u građanskoj inicijativi. Poučeni tim lošim primerom. Da, o čemu mi kao društvo uopšte govorimo u situaciji kada i ta skupština je isključena kako jeste? Dakle, Skupština je isključena iz plenarnog zasedanja. Oni pokušavaju da zakazivanjem rada pojedinih odbora da zamaskiraju to. Da hiperinflacijom tih sastanaka prikažu, evo, Skupština nešto radi. Ali nije to suština. Suština je da mi moramo da donosimo, da predlažemo zakone, da vršimo kontrolu izvršne vlasti i da ukazujemo na ključne društvene probleme. To je funkcija parlamenta. Mi nismo sada u mogućnosti to da radimo zato što Aleksandar Vučić kontroliše parlamentarnu većinu. A kako ne bi ih kontrolisao kada je on bio nosilac liste? Pazite, apsurdnu situaciju. Da čovek koga treba da kontroliše parlament, u stvari on kontroliše parlament. Prema tome, mi smo sada u situaciji da opozicija mora da se na tehničkom nivou što šire okupi i da dođe do dogovora kako da deluje institucionalno ili vaninstitucionalno i s druge strane da se već dogovara o tome koji su to formati najbolji da se deluje, da se prikupe svi oni glasovi koji su opoziciono orijentisani, ali svi oni koji žele promene u Srbiji bez obzira da li su orijentisani stranački ili ne. Dakle, da pridobijemo i glasove onih koji žele suštinske promene u Srbiji. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala najlepše na ovom gostovanju. A mi sada idemo do Velike Britanije. Mihaela Mitrović, ona već 10 godina živi u Londonu i pokrenula je nedavno peticiju kojom se od vlade Velike Britanije traži ukidanje viza za građane Srbije. Mihaela Mitrović je sa nama na vezi. Dobar dan, Mihaela, hvala vam mnogo što nam se uključujete u emisiju. I dajte nam neki kratak presek koliko je potpisa skupljeno do sada i koliko je potrebno da bi se ovom vašem zahtevu izjasnila vlada. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdrav svima u studiju, pozdrav svim gledalcima. Javljam se iz Londona i veoma sam entuzijastična u vezi toga kako peticija napreduje, zato što otvoren je tek 2 dana, a mi sada imamo 4.900 potpisa, što je gotovo polovina od koliko je potrebno da bi britanska vlada zvanično odgovorila na ovu inicijativu. Nakon što sakupimo 10.000 potpisa, za šta je rok 6 meseci,
Složit ćete se da je dva dana jedan fantastičan rok za koji smo uspeli da skupimo skoro polovinu. Nakon toga treba da skupimo 100.000 potpisa. Međutim, moram napomenuti da već 10.000 potpisa je dovoljno da o tome raspravlja vlada i da se pokrene neka politička inicijativa. To da nam samo malo objasnite, dakle ovako, ako je činjenica, ako skupite 10.000 potpisa, britanska vlada, vlada Rishija Sunaka, moraće da se oglasi, a ako se skupi 100.000 potpisa, što je zaista ogroman broj, o tom zahtevu moraće da raspravlja britanski parlament. Šta je potrebno da bi odluka bila doneta? Je li to odluka vlade ili je to odluka parlamenta? To je veoma kompleksno pitanje. Ono što sigurno znam je da bi se odluka zapravo donela, da bi došlo do ovoga, potrebna je pomoć vlasti iz Beograda, kao i saradnja sa vlastima u Westminsteru. Znači, potrebna je sa britanske strane definitivno potrebna je podrška vladajuće stranke, kao i ostalih frakcija, a takođe potreban je svojevrstan, ja bih rekla, diplomatski pritisak ili neki dijalog koji bi sve to započeo. Ali rekla bih da dobre volje, političke volje u Westminsteru ima, zato što se o ovome govori već poslednjih 15 godina. I zapravo su političari i ambasadori u Beogradu o tome pričali još 2011. Da je taj trenutak blizu. Tako da ja verujem da 2023. je definitivno taj moment kada je došao trenutak da se te vize ukinu. Da, što to bi zaista bila sjajna vest, ne samo za sve vas koji živite i radite u Velikoj Britaniji, pretpostavljam za vas najviše, ali i za sve druge građane Srbije. Sada kažete, pretpostavljate da dobra volja u Westminsteru postoji. Jeste li imali komunikaciju sa našim vlastima, sa našom administracijom, sa našom ambasadom u Velikoj Britaniji? Ne, za sada samo imam ugovorene sastanke, ali srećna sam što mogu da razgovaram sa njima o tome, ali nadam se da će do toga doći ove nedelje. I kažem to zato što sam veoma oprezno optimistična u vezi ove peticije. Naime, već sam rekla, skoro 5.000 potpisa za dva dana i to zvuči fantastično, međutim, sve što je novo ubrzo izbledi u sećanju i više nije toliko popularno. Tako da moram reći, ovaj moment mora biti iskorišten. Znači, iako je rok 6 meseci zvanično, ja bih rekla da je to 5 meseci i 20 dana više nego što nam treba. Tako ako ne dostignemo ovaj cilj ove nedelje, ne verujem da će se to desiti. Međutim, sve ukazuje na to da će se broj potpisa dostići. E dobro, hajde da probamo malo da pomognemo u tom smislu. Dakle, ko sve može da potpiše ovu peticiju i kako? Zapravo je peticija prilično otvorena. Nije otvorena samo za građane Velike Britanije, nego i za rezidente Velike Britanije. Što znači za građane, za bilo koje građane koji su u Velikoj Britaniji, koji ovde žive i rade, a imaju boravišnu dozvolu. Što je gotovo svaki, recimo, građanin Evropske unije, kao i bilo koji građani Srbije koji su došli ovde i duže su od nekoliko godina ili su možda venčani sa nekom koji ima pasoš Evropske unije. U svakom slučaju, rezidenti, to jest ljudi sa boravišnom dozvolom, to je jedan veoma veliki broj ljudi. Tako da mi se nadamo da možemo postići 100.000 do kraja leta. Da, to sam upravo htjela da vas pitam. Dakle, koliko naših građana može da glasa, teoretski? Teoretski, ja sam čula za podatak u nekoliko desetina hiljada, međutim, to je samo podatak, nisam sasvim sigurna u taj podatak, moram da priznam, tako da to još moram da proverim, ali tu se samo radi o građanima koji su u Engleskoj. Znači, ne radi se o građanima koji su u Velsu, u Škotskoj, građanima koji možda imaju boravišnu dozvolu ili državljanstvo, ali su u nekim drugim državama. Tako da broj je zapravo mnogo, mnogo veći. I još ću reći samo da je veliki broj građana Velike Britanije koji su, recimo, imaju članove porodice ili imaju prijatelje ili su jednostavno normalni ljudi koji žele da pomognu, već potpisao peticiju i da takođe na njih računamo. Koji bi bio interes Velike Britanije da još jedna zemlja dobije bezvizni režim? Vidite ovako, vlada Rishi Sunaka se svakodnevno žali da nema dovoljno ljudi u Britaniji, dovoljno ljudi koji bi radili razne poslove, znači spektrum je od kvalifikovanih do nekvalifikovanih poslova. Takođe, postoje snažne indikacije da odnosi, istorijski odnosi Srbije i Britanije su mnogo više prijateljski nego što to obično ljudi govore. Recimo,
Ja sam lično bila iznenađena da nije Francuska država sa kojom je Srbija prvi put uspostavila diplomatske odnose u 19. veku. To je zapravo bila Britanija, 1837. Apsolutno prva država na svetu sa kojom je Srbija uspostavila bilateralne odnose. Tako da, što se mene tiče, ja vidim kao neko ko živi ovde 10 godina, kao neko ko je ovde studirao i ko neko ovde radi, iz ličnog iskustva, mada to ne znači mnogo, to je samo anegdotalno iskustvo, ali čak i statistike jednostavno pokazuju da postoji dobra volja, da postoji otvorenost i jednostavno je da je duh Engleske takav da podržava priliv novih ljudi i protiv nečega što se pogrdno naziva mentalitet malog ostrva. Znači, građani Engleske žele da izbegnu taj mentalitet malog ostrva i oni znaju da je zapravo snaga u diversifikaciji i u mešanju, i u drugačijem, rekla bih. I Mihajla, kažite mi za kraj, šta je vas motivisalo da krenete sa ovom inicijativom? Pa, mene je motivisalo da sam shvatila da imam moć da uradim nešto mnogo više nego pozivno pismo, što radim zadnjih 10 godina prijateljima i porodici. Ali također je motivisalo to što sam uvidjela da je jednostavno proces, da je ova odluka po meni zrela. Osjećam intuitivno i kvantitativno, rekla bih, kad sam pogledala sve brojeve koje ukazuju na to da ima apsolutno samo pozitivne posljedice nakon što su građani Srbije dobili bezvizni režim sa Evropskom unijom prije 14 godina. Kada sve to sakupim, jednostavno sam došla do zaključka da je trenutak sada, da je ovo pravedna odluka i da je ovo pravovremenska odluka. Sa druge strane, nakon Google potrage sam pogledala i našla sam da je slična inicijativa pokrenuta još 2014. kada sam ja već živjela u Engleskoj i iskreno ostala sam se malo krivo, jer u tom trenutku nisam potpisala tu peticiju, niti sam za nju znala. I jednostavno sam pomislila, ako je ova peticija trajala 6 meseci i sakupila 1000 potpisa, ja sam sigurna da mi danas možemo bolje. Pa dobro, već ste pokazali da možete, je li tako? Već ovih 4900 potpisa je vrlo jasan znak da može bolje, da budemo optimisti i da se nadamo zaista da ćete iskoristiti momentum, kao što ste rekli, i da će ovih 10.000 biti sakupljeno lako. Mnogo vam hvala što ste bili naša gošća večeras. Hvala i vama. Hvala najljepše. Mi idemo sada kratko na reklame, a onda ćemo proveriti. Šta se dešava na Savskom nasipu u Beogradu? Zašto organizaciji Da se zna smeta tribina o feminizmu ženske solidarnosti? I koje su rak rane srpskog zdravstva?